Nalazimo se na krajevima ili početku ulica Save Kovačevića, Jovana Radića, Krspanoviće i Žičke. Radovi u ulici Save Kovačevića, odnosno Mileševskoj, i dalje traju. Ovde je zaključen saobraćaj. Ne postoje nikakva obaveštenja u kojima bi se pre dolaska do ove raskrsnice upozorili vozači motornih vozila, ni pešaci, kuda mogu da se kreću, koji deo je bezbedan, slobodan za kretanje, koji je zabranjen, da ne mogu pešaci da prođu. Sve to tako nekako sabijeno, nabijeno, kako ne treba, ali radovi i dalje traju, stanovništvo na određen način je onemogućeno da obavlja svoje svakodnevne obaveze i da aktivno učestvuje u dnevnom životu. U odnosu na juče kad smo pravili izveštaj, sada je kamena površina skoro više od pola ulice pokrila zemljenu površinu. Radovi i dalje traju, rade se, kopa se, pešaci su zaista ugroženi i sa jedne i sa druge strane, jer gde god postoje građevinski radovi, to mora da bude ograđeno i zabranjeno, da ne bi neko stradao od pešaka i da se, ne daj Bože, ne bi povredio. Ova traka ne predstavlja nikakvu osnovu zaštite u bilo kom svojstvu. U svetu, u civilizovanom svetu, trotuari se, na trotuare stavljaju kamenje, a ne asfalt. Pri velikim temperaturama asfalt isparava, ljudi tu udišu i tako ugrožavaju svoje zdravlje. Ovde smo pored pozorišta, stanica taksi je zatvorena, ljudima je onemogućen rad. Da li će grad da im napravi neku oštetu, to treba da pitamo Udruženje taksista Beograda i da vidimo sa njima da li će grad da obešteti ove vozače koji ne mogu da obavljaju uslugu koju su obavljali dok ovi radovi nisu počeli. Idemo dalje, spuštamo se niz Mileševsku ulicu. Imamo lep pogled gde lepo može sve da se vidi, ali ništa nije obeleženo, nemamo nikakvu informaciju zvaničnu kakvi se to radovi ovde obavljaju, sem onoga vizualnog da je skinuta određena količina zemlje i da sad se postavlja taj kamen. Praktično radi se neka rimska improvizacija gradnje puta, ovako su Rimljani takozvani izmišljeni u nekoj izmišljenoj istoriji, predstavljeni u svetu kako su nekad pravili puteve u toj nekoj falsifikovanoj priči o Rimljanima. Idemo dalje, spuštamo se prema gradu. Ogroman broj ljudi ide peške, levo i desno, jer prevoz ne postoji u bilo kom obliku. Kad uđemo do Mileševske, postoji 83 autobus koji okreće, vrti se u krug i onda na kraju izlazi do Slavije i posle ide svojim putem. Evo, ovo su ti radovi gde se radi. Nikako obeleži u bilo kom svojstvu. Kvalitet zemlje verovatno dobar, a sve ostalo je u znaku velikog pitanja. U 21. veku, da vidite čoveka sa lopatom, a to može samo da bude u Kini, jer Kinezi zaista vode računa o njihovim građanima i o njihovom prihodu. Tako da situacija nam je specifična, ažurne ekipe
dan noć rade, menjaju jednu zemlju za drugu zemlju. To može samo u Srbiji da se radi. Menjaju asfalt za asfalt. E, to je učinak svega onoga što mi danas vidimo ovde. Dok će to trajati i koliko će trajati, nema nadzora koji bi to lepo mogao da izdefiniše i da nam vrlo jasno predstavi, a verovatno i da nam uštedi sredstva. Eto, toliko, prijetan dan, pa se vidimo na nekom novom javljenju.